Joj, kako ja mrzim ove youtuber, tu se samo svađa. Samo drama. Eno Serbijana. On je pun para. Stari, hajde mi njega oteti. A šta oteti? Hajmo ga kidnapovati. Dolazi vamo. Pošto sam ja najdeblji, men najviše para ide. Ti znaš si nekoliko men para treba za burek i mjesto. A šta će mi? Ja sam najmlađi. Treba i meni para. O bože, glupana. Te pale njemu ne trebaju pare. Šta ne trebaju? Pa šta će te pare? Šta će recerbi? E sad nećemo glupane dobiti ništa. Ode games bill. E sad sam možem pijati onu pjesmicu. Sreća, sreća, a rođe dan. A sretan još dugo da slaviš. Ma jes sretan. Ne žele ti drugari veliku tortu na tri sprata da praviš. Kada je završiš, odmah da nam javi.